Slobo, evo me. Ćao, gde si? Gde si? Bila sam u Maxi pijaci. Da vidim šta si doneo. Gledaj, sve sveže. To ćemo malo pogledamo. O, svaka čast. Znaš šta pravimo danas? Ne Sećaš znam. brzalica onih što smo jednom vežbali? Sećam se kako se ne bih imam jednu sećala. za tebe. Znaš da kažeš tangzong? Tangzong. Šta je tangzong. sad to? Tangzong će nam danas pomoći da napravimo najbolje burger lepinje ikad. To je neka masa koju Japanci koriste za neki mlečni hleb. Dobro. I to ćemo malo da ukuvamo tangzong i onda dodajemo u naše lepinje i bit će Bombona. lepinjice bombona. Hajde, pa spremna sam da radimo. Krećemo od aktiviranja kvasca. Za svako kvasno testo treba ti kvasac. I dodat ću ovde u mleko koje je na sobnoj temperaturi. Ovo je kvasac, znači to je tu negde 25-6 stepeni, ovde kod mene je toplo. I samo da promešam malo. Kažu ne treba mešati sa metalnim, da se slučajno metal ne inaktivira kvasac. Ali ja u to ne verujem. Ali si ipak uzeo drvenu kašičicu. Ali sam uzeo drvenu za svaki slučaj. Hoću da to ispadne kako treba. Da sve bude zdravo, ali tako? Kako sam te učila da sve bude zdravo? Kad smo kod zdravog, vidi ovo. Mi šta si kupila? Znam ja šta sam kupila. Znam da znaš ovaj Nutri-Score, ovo sad... Pa da li ti znaš, što je pitanje? Ja znam, slušaj. Jel sad vodiš računa o tome? Pa vodim Dobro, računa, ja da to uvek bude vodim računa. izbalansirano. Koliko ima zelenih, toliko... Vidi ovo, Nature's Promise jaja, Dobro. Healthy Life. Znaš zašto one imaju ovaj tip, znaš ovaj Nutri-Score? Kako je, pa ja znam, znaš li ti, ja tebe treba da pitam. Znaš da imaju ona bolji Nutri-Score nego obična jaja? Znaš zašto? Pa znam zašto, zato što ovdje imaju omega-3 masne kiseline. Tako je, Nature's Promise, Healthy Life imaju uvijek nešto dodatno, nešto zdravije od ostalih, tako da... Ja vodim računa o tome, tako da... Uzela si najbolja jaja koja si mogla da uzmeš. Sad, gledaj vam. Gledam. Znači, toplo mleko, 25-6-7 stepeni, sobna temperatura ili malo za nijansu toplije, kvasac, dodat ćemo malo brašna, i malo šećera. Sad ćemo da stavimo i za 10 minuta ono će polako da se aktivira. Umeđu vremenu možeš da sipaš ovo u ovu činiju. Ovde? Može. Znači, brašno. Onda šećer. Sve? Dodajem sve šećera. Dobro. Tako je. I jedno celo jaje možeš da ubaciš tu. Tu celo stavim. Tu celo, da. Dobro. To, bravo. Baci tamo. I još jedno žumance. Znači ovdje stavi belance, tu razbiješ belance, ono nam ne treba sad. Znači jedno celo i jedno žumance. To je to, bravo. 5 dana kasnije. 5 dana kasnije, evo, prosula. Evo, prosula sam, naravno. Čekaj, sad ću da obrišem. Ja sam čuo da glumice nemaju strpljenja. Od koga si to čuo? Pa, od nekih tvojih kolega. Evo ga, dobro. Neću komentarisati ništa. Imamo, znači, jaja. Evo ti ovo, sad to možeš polako da dodaš. S ovim. Šta treba da radim? Dodaš unutra, pa ćemo da uključimo mikser. Bravo, to sve ubaci. I prvo ćemo pomešamo, znači, brašno i jaja. Nalagano. Nek se pomeša. Odlično. Pomešano. Pomešano. Sad, voda. Tako. Dodamo mleko. I dodamo brašno. Tako je. Pomešamo. I kuvat ćemo na lagano da se napravi tangzong pasta. I to je u stvari, šta je fora? Ti sa njom dobiješ onako onu malo kao elastičniju strukturu testa. Znači, znaš ono kad pritisneš hleb, ono se vrati, ono je onako beli hleb mlečni, pošto je u mleku. Tako da ovaj tangzong u stvari, to Japanci koriste za svoj nekakav mlečni hleb i bazirano je u stvari testo na ovome, a mi ćemo ga dodati u naše testo, sad kad krenemo da mutimo i kad nam kvasac proradi, onda sam mislio da napravimo kao neke ćufte, napravimo ćufte u crvenom sosu, poslije ćemo da uzmemo neku šerpicu, napravimo crveni sos
i napravimo ćufte u crvenom sosu, juneću, ono ozbiljno ćufte, i onda Znaš šta burger volim? lepinja, ti će napraviš neku salatu, Hoću. zdravlje, Nutri-Score, zdravlje. samo zeleno, sve. Samo zeleno i malo To, masne uglje, crvenog. balzamiko, evo, vidi ovdje šta imamo. Vidi ovdje, imamo iceberg, imamo... Sve što si mi rekao, imamo sve sam nar uzela, sa imamo maksi nar. pijace, krušku, znači sve onako na zeleniš i to stavimo malo to zeleno. Ovo tvoje dobro, onda ovo moje zlo, ove ćufte i to, i ova lepinja. I to će Dobitna da bude- kombinacija. to će da Izbalansirana bude ishrana, jel tako? Top, da. Čekaj da vidimo sad ovaj naš tangzong, hoće li se ukuvati. Evo ga, već je krenulo. Jako brzo ovo se ukuva, treba možda minut. Sve vreme se meša, da se gromuljice ne naprave. I ako se napravi, nema veze, to će se posle umesiti u mikseru. Evo. I sklanjam. Sad da ja dam tebi tvoje zadatke. Hajde. Vidi ovdje. Treba napravimo iceberg salatu. Treba da isečeš samo ovako na krupno. Tako i onda ovako. Dobro. U redu? U redu. Peršun ćeš na sitno naseckati. da otvoriš peršun? Otvori. Hoću. Evo ga. Peršun ti je spreman ovdje. Čekate. I još kruška posle toga. Vidi vam. Na pola, na četvrtinu i onda isečeš ovako pod uglom ovu četvrtinu. Dobro. Ok? Okej. Eto ga. Sve ti je tu, a ja ću da mesim testo. Dodat ću ovaj moj tangzong, pastu u testo. Pokupim sve. I onda polako samo ostaje da dodajem puter. Kako se testo mesi, tako ću polako dodavati puter. Evo ga, ovo testo je gotovo. Kako tebi ide tu? Dobro, evo samo ove kruščice. Naseckaj to na sitne, to nam je za sitne. salatu. Evo. Testo je odlično, sad ćemo da ga uvijem folijom. I testo ostaje na toplom, da se polako diže jedno sat vremena. Za to vreme ćemo mi da se bavimo ćuftama. Za ćufte nam treba crveni beli luk. Tako. Dobro, ja sam Možeš da mi daš iz frižidera, imaš lepo juneće meso zapakovano tu. Aha. To otpakuj. Da vidimo kakvo je meso. Odlično, pa išla sam kod mesera. Si upoznala mog mesera Miloša? Da. Miloš je car. Da, čekaj. Uvek nam da najbolje meso. Dobro. Sad ćemo ovako. Gde nam je onaj peršun što si naseckala? Tu je. Daj ga vam. Ovako. Jel na sitno? Čekaj, još malo ću da usitnim. Pa ti si majstor, ja sam sad ti da to rekao bude sitnije. na sitnije, ali može još malo sitnije, pošto nam to ide u ćufte. Skroz sitno, sitno, sitno. Peršun ide u meso. I deo luka ide u meso, a deo ide u paradajz sos. Ono što ti možeš, možda uzmeš šerpicu za paradajz sos, dok ja ovo usitnim i uključi tu na... Možeš na ovu ringlu. To upali jednu i drugu ringlu
i u jednu i u drugu dodaju ovu mast od naše zemlje, domaću. Dodajem mast, Da, možeš onako domaću svinjsku. Koliko? Ovde jedno onako 2 dobre kašike, tu pržimo na masti naše ćufte, a ovde jednu kašiku. Tako, odlično. Onda ćemo ovaj luk za sos, to stavim na pranje, luk za sos odmah u mast. Beli luk na sitnije, isto ide u sos. I to uvijek tako kad imaš više jela ili tako nešto kompleksnije, onda moraš da razmišljaš kojim ćeš redosledom da radiš. Mora da postoji dobar plan. Plan je da ručamo danas ozbiljno dobro. To je dobar plan, definitivno. Taj plan mi se baš sviđa. Malo soli. Treba da posolimo meso. Malo, sad ćemo da začinimo. Malo prezli ćemo da stavimo. Dodat ću crni biber. Dosta crnog bibera. Dobro, dosta je i mesa. I dodat ću majčinu dušicu. Ja volim majčinu dušicu. To nam je kombinacija. I sad umesit ću fino rukom, da se fino pomešaju svi začini. Možeš ovde nekad dodaš recimo neko žumanci ili tako nešto. Hoćeš da dodamo? Ne, mora, ne. Ne, ovo sam odvojio, to nam je posle za premazivanje ovih naših lepinjica. Ali to je onako. Probaš jedno, probaš drugo, vidiš šta ti se više sviđa. Žumance onako malo poveže sve to zajedno, ali i ne mora. Ovo super deluje. Dobro. Ovo se istopilo. To se topi polako. I sad ću ja da uzmem i da pravim ćuftice. Neke. Ćemo manje ili veće? Pa mogu srednje. Srednje, ajde, srednje ćemo ovako. Kad sam bila mala, ćufte su mi bile omiljene. Da? Da. To mi je nekako sećanje na vrtić. I onda sam porasla, jesam. Od ćufti. Ove su bolje od vrtićkih, garantujem. Pa sigurno, ali lepo mi je sećanje i na te, da ti kažem. Kako ne. Evo, kad napraviš loptice, svaku ponaosob, i onda ćemo da krenemo da ih pržimo. Posolili smo meso, važno da uvijek posoliš meso, da ne bude neslano, pošto ćufte ne možeš posle baš da posoliš unutra. Tako da gledaš da sve budu iste, koliko toliko iste veličine. Da kad se prže da ne moraš različito vreme da ih pržiš. Pa boga mi, to su veće neke ćuftice. Pa ovo su u mom rečniku srednje. Znaš kako Italijani imaju, kad je nešto malo, onda je, ne znam, ćuftini. Ćuftini. Ako je veliko, onda je ćuftoni. Dobro. Tako da ovo su neke velike ćufte. Iće jedna u lepinju, u salatu koju ćeš ti da napraviš. I to će da bude odlično. Možemo da stavimo nekoliko ovih prvih, pažljivo, da se prže. Evo, i možeš uzmeš neku viljušku i da pažljivo to okrećeš i tako. I od ovoga ćemo... Sad sam na 100 strana, vidiš. Ne, pa dobro, to je sad multifunkcionalnost. Ulaziš u profesionalne... Jel vidiš? Jel izgledam kao profesionalni kuvar? Da ti kažem, izgledaš lepše od profesionalnog kuvara. Obar ovih koje sam ja sretao. Jel da? Pa da. Pa hvala. Tako da. Kako nam napreduje sos, nije još stigao do sosa. Sad ću ja da ti dam... Malo je luk požuteo. Odlično. Treba da požuti i da pobrauni. A ja ću da ti dam sad paradajz sos. Tako. Evo ga. I tu ćemo malo da stavimo da se ukuva. Odlično.
Čekaj, da vidim šta se dešava. Sad vidi, sad tu ima raznih varijanti. Možeš ovako da ih ispržiš kompletno. Ako su manje, pogotovo, onda se one skroz isprže u tiganj i radiš njima šta hoćeš. Druga opcija je ove veće, ispržiš s polja lepo da budu rešene, one unutra još mogu malo da budu onako živkaste, pazi da ne prska, ali onda ih dovršiš u sosu, da se one praktično ukuve. Znači dobijemo boju i dobijemo ukus, ispržimo ih ovdje, dali smo im ukus, dodamo ih u sos i onda u sosu u stvari one... Hoćemo tako mi da uradimo ili kako? Mislim da možemo mi tako, da. Da vidim šta si ovdje ti uradila. Ti si sve spremila za svoju salatu. Sve što si mi rekao, da. Odlično. Znači samo ćeš da pomešaš u jednu činiju. Imaš iceberg salatu, tu ćeš da umešaš spanać. Imamo bio Nature's Promise spanać, to znači da je organski. I, znači, organski baby spanać. Imamo nar sa moje pijace, kruške. I napravit ćemo dresing sa balzamiko sirćetom i maslinovim uljem i to će da bude odlično. Super, evo još malo. Može. Da vidimo sad ovo testo se podiglo. Izvolite, komšinice. Hvala, komšija. I sad ovo, moraš ako probušiš. Opa, vidite ovo. Sad ćemo da uzmemo i da merimo otprilike oko 100 grama. 80, ajde možemo malo manje da pravimo, ajmo od 80. I gledaj sad, uzmemo ovdje, malo ćemo da pobrašnjavimo ovdje i malo ovako istanjimo i onda napravimo lopticu sa svih strana, savijamo, dok ne dobijemo lopticu, tako, i onda okrenemo i napravimo Pa to je komplikovano. Pa to je komplikovano, ali vidjet ćeš, vidiš dok se lepo ne zategne i onda spustimo tu. Ti ćeš sad dođeš ovdje s moje desne strane. Hajde. I da budeš moj čitač vage. Ajde. Znači, gađamo 80 grama, ti reci još malo. Još malo. Tako, sad ja učim kako treba. Kažeš još malo. Još malo. Bravo, Slobo, to je to. Bravo, Slobo. Evo ga. 74. 74 od 80, nije to loš skor. Savijemo ovako sa svih strana. Treba li ti još brašna? Ne treba. I sad zatežeš, vidiš ovako, pritiskaš. Opa. Pritiskaš i vrtiš, dok se ne dobije savršena loptica. Evo ga, vrtimo, uviješ sa svih strana. Znači ovo je jako važno zato što sad u ovom trenutku se pravi struktura ove lepinjice i tu se taj gluten koji se razvio u brašnu, on sad pravi ovdje, vidiš, napravi svoju strukturu i drži to. Evo ga. Ajmo dalje. Ajde. Znači imamo sad ovdje ozbiljno posla. 73. Evo ga, 74, to nam je jedna. Sad ćemo nekoliko da izjufkamo, gledaj sad ovo. Evo ga, odlično. Ovo na pranje. 61 gram zapravo. Ovo na pranje. Ovdje ćemo malo sve da ih pobrašnjavimo. I sad vidiš da to ide brže kad se ne pokazuje nekom. Znači, brže kuvaš kad ja nisam tu. Brže kuvam kad ti nisi tu, ali nije mi ni približno lepo. Moram da priznam. Ali lepše je da bude lepo. Lepše je da bude lepo. Lepše je da bude lepo. To je ta filozofija. Evo ga. Evo ga. Sad, ostavljamo ovo, sad ću to prekriti folijom. Dobro. Ostavljamo pola sata, recimo još malo, neće da se, pa možda i udvostruče. I zato sam ih ovako poređao malo dalje. Da imaju prostora. Da imaju mesta gde i to onda idu u rernu na pečenje, a ti se baci na salatu dok ja raščistim ovo. Krećemo.
Evo ih, lepinjice. Prelepe su, Slobo. Barem na izgled. Jedva Sedi, čekam da sad ću probam. da te uslužim. Jedan tanjir. Imaš neku želju, neku posebnu? Može to u sredini. Evo ovo u sredini. Vidi kakve su, vidio. Ko bok. Baš sam gladna. Da vidimo kako ćeš da serviraš. Ovo bi sad malo trebalo čak sačekati. Vruće je. Da se, jeste. Tako. Malo toga. Jedna ova naša ćufta, ćufton. Da. Tako, može i ovdje malo da se macne. Tako. I to ide tu. I stavit ću ti ovako još malo salate, pošto znam da ti voliš zdravije. Tako. Eto, Slobo. Hvala ti. Izvoli. Prijatno, komšinica. Hvala ti, komšija.